Učenici i nastavnici osnovne škole 8. septembar organizovali su festival nauke sa ciljem da podstaknu popularizaciju nauke. Učenici su na štandovima izvodili eksperimente, a predstavljali su i predmete iz oblasti društvenih nauka. Najposećeniji je bio štand hemije gde su predstavljeni eksperimenti, ali i štand fizike gde je grupa učenika predstavljala električno i magnetno polje i neelektrisanje. Na ovom festivalu prikazujemo mikrobiteve i M-botove. M-botovi su roboti koji prate ovu crnu liniju, a mikrobitevi su ove male stvarčice koje prikazuju šta im je stavljeno. Prvo imamo Teslin transformator, zatim imamo ovde magnet i imamo još jedan magnet i pokazujemo deci kako se privlače polovi. Takođe ovde imamo mašinu za elektricitet. Uglavnom se deca ovde najčešće skupljaju i varaju, baš se ovamo dugo zadrže. Mi pokazujemo, delimo deci slova, pokazujemo im, na primjer, neke naučnike, pokazujemo im pisce. Važno je zato što manja deca u vrtiću moraju da znaju neka slova, moraju da znaju da čitaju i da se obrazuju. Ovo je treći festival nauke, kaže direktorka škole Olgica Najdanović, i dodaje da je ovo odličan način da se deci približe pojedini predmeti. Ima jako interesantnih stvari, zapravo i cilj ovoga jeste da se nauka, prirodni predmeti pa i društveni približe deci na jedan zanimljiv, interesantan i njima razumljiv način. Prethodni festivali su pokazali da je to njima jako interesantno i naravno da je osnov uspešne nastave to da držimo pažnju deci, da nastava bude interesantna i da na jedan zanimljiv način deca uče, zapravo da uče otkrivajući gradivo, rešavajući probleme i radeći ono što je njima blisko. Festival su osim učenika ove škole posetili i mališani predškolske ustanove Čika Jova Zmaj. U okviru današnjeg programa nastupio i hor učenika škole 8. septembar.